Vukotić, a i sam je rekao da si mu slala poruke dok si bila sa Dejanom u braku. Vuletić, pardon. Dalila, hoćeš da odgovoriš? Dejane? Neka odgovori bio što. Ne znam šta bi odgovorio. Nije pitanje za mene. Mislim, ne znam šta da prokomentariš. Ti si reality učesnik i... Ja sam, znam i ono, ne misliš nešto da sad kao ja tebe. I ti si spomenut. Kako je bilo? Zašto je ona bila tužna kad se ženio Mladen Vukotić? Sada je on je plakala, preplakala. Vuletić, pardon. A i sam je rekao da si mu ti slala poruke dok si bila u braku sa Dejanom. Jel znaš za to? Za te poruke, ne znam. Ali ja ti... Ne znaš? Ne znam. Onda je on to izjavio. Mislim, dao je on dosta svašta je rekao. Ivana, ja sam to rekla ovde kada su bile nominacije. Ne, Filipa, kada sam bila u sukobu sa Dalilom, ja sam za te poruke rekla za dopisivanja. Jesi ti došla kasnije. Hvala što sad sam povatala malo. Evo, čuo si. Da, sad sam čuo. Pa dobro, što mi briga sad. To je bilo neko prošlo vreme. Ja kažem, na kraju se sve ispostavilo. Onako, sad mi se još više sklapaju kockice, tako da, verovatno, i kad izađem napolje, kad budem video ko se sve oglasio, ono. Mada mu u suštini ni ne interesuje više. Koga briga. Jel misliš da postoji mogućnost da je plakala zbog toga što se Mladen oženio? Ne znam, ne interesuje. Ne znam ni kad se oženio. To sam čuo kad su čestitali Jeleni ovde. I kad su govorili, nisam uopšte obraćao pažnju. Ne znam kada je to bilo. Ja sam bila na toj svadbi, jel, nebitno, družim se sa Mladom, gde je meni došla jedna devojka i rekla, pazi, danas gledaj klipove, ima da plače Dalila i posle dva sata počela da plače. Da, ne znam. Ne znam, to je pitanje za nju. Ja ne znam ni kad je plakala, ni kad je bila ta plana. Ovo je stvarno isto. Imam ja revolte kad plačem za nekog s kim je završen odnos prije 6 godina, da. A prije toga imam raspravu sa nekim. Nebitno, sve je tako kako kažu gledalci, to je to. Filipe, dobar dan. Kaže Đedović da si i ti to tada primetio i da si obtužio. Pa da, ja sam to tad primetio i zamjerio i onako bilo mi neobično. Kasnije, poslije toga, iskreno sam se sjetio da sam ja sjedio dole na garnituri i nešto se raspravljao i svađao s njom i mislim da je iskreno moje mišljenje neko da je plakala zbog toga, zbog te rasprave i svađa sa mnom, jer je pogotovo tih dana non stop bilo tog plača, jecanja, kukanja i ne znam čega. Ali mislim, nije mi čudno da se nešto dopisivala i kad sagledam situaciju... A voljela bi da vidim i te poruke. Mislim, bivši muž koji je proveo s njom 5 godina, koji iznese te sve neke činjenice, kaže da crkne na podu, da joj ne bi pomogao. Moma koji je s njom bio u druženju, koji kaže da je zaljubljen u nju, kaže da ne želi ući u odnos i u vezu s njom, a da on odluči, ona bi bila s njim. A ušu u vezu sa Anom, sa Sanjom Stanković, Natašom Radar. Neki drugi ljudi ovdje vidim da nemaju uopće potrebu da ju savjetuju, da ju pomognu, jer njoj nema pomoći. Kako je Dejan rekao i neke stvari vezane za porodice, vidim da je cijeli svijet od te žene digao ruke, pa se našao ja pametan, sunce ti jebem, je li ostavila šatro muža radi mene, jer sam ju povrijedio, ostavio, ispsovo i ne znam šta, zato što sam sve to negdje u glavi znao i predvidio kakva je, izluđivala me tim stvarima, da jel te sad pomažem. Jel te, nemoj da govoriš da ćeš skinut gaće da te svi izjebemo, nemoj da ideš iz kreveta u krevet, nemoj da pričaš jedno, drugo, treće, peto, nemoj da radiš neke stvari, jer ćeš postati najveći, već jesi naravno, ali ćeš pečatirati da si najveći odron svih vremena koji se pojavio na bilo kojoj televiziji, a ne najgledanijoj sa nacionalnom frekvencijom. Tako da... Kome da ja pomognem? Kog da ja zagrlim, poljubim u obraz? Kome da ja dam savjet? Koga da ja probam odmaknut od neke stvari? Muž, čača, ne znam ko nije mogao. Pa ja sam. Ja se našao pametan. Teraj budaletinu. Jako makro njen, sunce ti jebem. Znaš, ono, jebem ju, tu sam, pa kad ode neko drugi, kad ju treba da ju jebe, pa kad vidim da ne znam, nije pazarila, dobro, ja ju vratim vamo sebi. Pa šta sam ja? Svodnik na televiziji Pink, sunce ti jebem. Ja ne znam šta je meni isto s glavom. Šta je meni s glavom? Di žena kaže da skinete gaće da me iskarate svi. Di ženi dođe pitanje da je neko tio jebo bi te. Žena ne reagira. Di se neko ustane i kaže da sam tio da budem u vezi bio bi. Di kaže bivši muž da crkne ne bi joj pomogao. Pa ja se našao Filip Car iz Crikvenice iz Dramlja da pomaže Dalili. Po putu jebali, razlačili ko jufku, tukli, ne znam šta i sad sam ja grižnju savjesti, jer sam vrijeđao, uvrijedio, povrijedio, ostavio, ako budem s nekom drugom djevojkom u druženju ili nešto, bit će napad, bit će katarza, bit će problem, neće joj biti to, a ja ću biti, jel te, kriv za sve, jer će mi ona u prolazu pogledat me, zasuzit oči i reći mi kriv za sve, a poslije toga će s nekim imat seksualne energije. Pa jeven ti, Filipe Sunce. E, jesam dobar posao, evo, ja kod sa Svetog Petra ugledo neki. Hvala, pitanje za Anu. Jesi ispala jadna noćas?